ali je najjači. Kao i Vegeta. Goku ili Vegeta, koji je od njih jači? Ali je Vegeta najjači od Frize. Ali čak i Goku, zašto je Goku i Vegeta su isti. Ali kada je slučno najgori negativac u animeu Friza napao planetu Vegeta. Čak i Vegeta i Goku su izgubili očeve, ali šta će s time? Ali malo tužno u animeu, kada je nešto tužno, ne možeš da se predaš, ali je najjači kada je u pitanju najjači anime na Balkanu.